grad. Šta je vaša poslednja poruka, gospodine Šešelj, za Beograd? Mi smo stranka poznata po tome što smo striktni u zavođenju discipline, u svim službama lokalne samouprave, u svim upravama, dakle, i što smo stranka koja suzbija vrlo efikasnu korupciju. Gde god smo bili u lokalnoj vlasti, mi smo se time isticali i mislim da bismo mi u beogradskoj vlasti bila motorna, nova motorna snaga koja bi na to uticala.